nisam ja ta. Niste? Ne. Danas ste uzeli. Danas ste uzeli. Da, da, večeras. Večeras to sam bila unela u izolaciju, pa sam iznela iz izolacije i stresla i stavila na desnu stranu police u radionici. I dva jastuka na ukrasna. Dobro. Šta nosa, šta se s ovom ostavi? Tu si mi našli. Pa da, ugradi seru. Zvala taj stan. Nisam ja mislila taj stan.